Hrvati iz Argentine, ove od njih iz Argentine. Dajte, gospode, molim vas, samo ajmo, morate se gospode još malo pašiti. Ajmo još malo se pomakni, morate pola metra. Ajmo, pomaknite se još. Ne bi bilo pobjede i ne bi mi izborilo pobjeda čak. Hvala, hvala. Kurajte se iza. Ej, pa što podgurnit ćete me podavati? Pazite ljudi, pazite, samo polako ljudi. Ne počne trajati. Pazite, gospode, samo polako. Majko mila, pa šta sam? Polako, polako, ne mogu doći. Lagano. Vrhunski si. Sve prijatelji. Hoću, žena te moja pozdrava. Vidimo se nekako. Hoćemo, ajde. Hoću. Iz Argentine, iz Argentine. Ne, pusti ti Nikolića na miru. Nemoj drugo, nešto drugo.